Završila sam obuku, išla sam u firmu Mirolio, Eduardo Mirolio, u firmu na obuku, 3 mjeseca. Kako je tekla obuka, isto da kažemo? Jeste zadovoljni? Zadovoljna sam. Naučila sam da sašijem suknju, ravnu, bremude, razne štepove. I kao što reče vaša koleginica, dakle da ste više operacije prolazili kroz obuku? Da, razne operacije, sve smo vežbali. Je li bilo teško? Pa nije bilo toliko teško.